Hvala, dobro večer. Vaše ime? Moje poštovanje, Ana Terzi i tvojim gostima. Ništa manje. Goca iz Požege. Goco, kako ste? Evo, super, što i vama želim, naravno, srca i vašim porodicama. Hvala, Goco. Izvolite. E, sad ću, zaista mi je drago što vidim Šapa, želeću mu to što je sklopio brak, svu sreću, on je zaista toga dosledan i zaslužio je da bude srećan. Hvala puno. Mikici, znači moram da zamerim u startu, bio mi je jedan od dražih u Zadruzi 6, ali ne sviđaju mi se ovi njegovi šturi odgovori. Koji konkretno? Na koje odgovore? Pa evo, ja sam htjela da postavim kao gledateljka koja se prva javila. Znači, to su stvari koje nas i dalje zanimaju kao gledalce. Međutim, štur je bio kod jednog i drugog odgovora. I kad su Matora i Anita u pitanju, znači, ja znam da je on dobar prijatelj sa Matorom, a Šal tek. Znači, ne verujem da tako mišljenje imaju o njihovom braku. Svi mi poznajemo Matoru. Meni je Matora draga osoba. Znači, protiv njenog opredelenja nikad nisam imala ništa. Devojka je takva i to je to. Međutim, daj da komentarišemo ko je Anita i da li Anita zaslužuje Matoru. Znači, ako smo prijatelji sa Matorom, pustite ovu trenutnu sreću. Goco, moram da vas pitam, izvinite što vas prekidam na kratko, da li ste primetili, s obzirom da znam da pomno pratite kako i zadrugu, tako i emisiju Narod pita, i sada zanima me da li ste primetili da su mnogi naši gosti odgovarali pa iz poštovanja prema Matoroj, ja neću da komentarišem. Ta tema se uopšte nije toliko komentarisala iz razloga što je mnogo njih bilo dobro sa Matorom. Upravo to. To i jeste moj komentar na njihove odgovore. Ja znam posebno Šal koliko godina se druži sa Matorom i koliko mu je ona draga kao prijatelj. Ja to poštujem. A i Matora je prva nekako prokomentariše i uvek kaže šta misli, nevezano da li je dobra sa nekim ili ne. Eto, zato sam očekivala od njih dvojice da će da budu zaista realni, da kažu ono što misle. Evo, ja ću vam odmah odgovoriti. Možda, konkretno, ne za vas, ali kad kažete šturi odgovori, možda ne razumete šta sam hteo da kažem, ali evo, dobro je da ste se javili pa da mogu da vam pojasnim. To uopšte nije problem što sam ja dobar sa Matorom. Ja ću vam još jednom ponoviti. Zar ne mislite da nekom treba dati šansu da mu bude lepo u životu? Evo, Matoru ćemo da isključimo, pošto vidim da vi kažete šta je sve Anita radila. A da li, pošto verujem da ste pratili, da li znate za 9 meseci šta je ta Anita uradila i koliko pažnje je pružila Matoroj? Ja nisam video u skorije vreme da je jedan muškarac toliko o njoj brinuo, počev ne samo od rođendana. Šta je ona njoj priređivala? Ona je pravila greške i možemo o svakoj njenoj, sada da pričamo, o svakom njenom postupku koji je loš napravila u zadruzi. Ali o svemu nije problem odmah sad da vam kažem. Ali šta je uradila, ja čak iskreno nisam ni verovao da će oni da uspeju i da će ovo da bude napravljeno. Ja sam se to najmanje nadao. Ali jednostavno treba dati toj Aniti šansu da pokaže ovu ljubav koju sada pruža prema Matora. Zašto bih ja sad to kvario? Ako hoćete od mene da čujete da je Anita loša i da je imala loše postupke, da, imala je loše postupke u zadruzi, da, imala je nervne slomove, ja sam jedan koji je ne smirivao, dovodila me je do ludila, da nisam znao tamo šta da radim. Ja sam taj koji je Matoroj govorio nemoj, pusti, i par puta sam joj rekao idi sa njom, jer je Matora tražila od mene, ne kažem odobrenje, ali negde me je smatrala i videla kao, da kažem, potencijalnog prijatelja, druga, i ja sam joj u par navrata, kada je ona čvrsto govorila da neće više, gotovo sa Nitom, i ona dođe utorkom kod mene, pa šta da radim? Pa ja kažem, ako ti je lepo, ako te srce vuče, idi, šta treba da radiš? I to sam i uradio. A zašto mi sad tu treba? Šta treba mi, Aniti, sad da skačemo za vrat, da joj ne damo šansu? Zašto je štur odgovor? Sve sam vam konkretno, precizno, jasno rekao šta mislim. A vi me pitajte direktno, ja ću vam opet i vama odgovoriti. Prošte nije šturo. Matora se zaljubila, ona sa njom sada živi. Može to neko da ne podrži i to poštujemo. I da kažemo, neće oni uspjeti Anita samo zbog para sa Matorom. Pa dobro, ajde, proći će i te pare, ajde, proći će sve. Daj da vidimo, treba dati šansu toj Aniti. Ako mene pitate... Sve sam vam objasnio svoje mišljenje što se ti... Ti si meni objasnio, ali ja sam odgledala Zadrugu 6 u kompletu. Znači, ti pričaš ono zaista što sam ja sve videla. I šta sporno? Ali isto tako ljubav je Anita pokazivala prema Marku Markoviću. Bila je intimna sa Zolom. Znači, pružila je... Ne, hoću da kažem da Matoru poštujem, ali dokazat će se ukoliko uđu u Zadrugu 7, u elitu, to će tako brzo da pukne. Znači, a sve će koštati Matoru njenih živaca i njenog zdravlja. Da, ali vi pričate o pretpostavkama, a ja pričam... Samo da završim. Ja bi bila srećna da je to stvarno prava, iskrena ljubav sa Anitine strane. Ja nijednom ne govorim o novcu, ja ne govorim na koji način i zbog čega je ona s njom. Ali Matora je zaljubljena, to stoji. Ali mogu vam reći, kako god obrni okreni, nisu par. Devojka ne voli žene. Kraj priče, tačka. Ali zašto bi bila ona sad sa njom, zašto bi sve ovo radila? Zašto bi porodica koja je, imao sam jednu poruku, i to strašnu poruku, da li njena rodbina, postali su mi, naći ću posle da vam pročitam, gde su oštro me bili protiv toga što sam ja podržao. Imam poruku. Čija rodbina? Anitina. Dobro. Imam tamo, pa da sad ne lupetam. Anitina rodbina je tebi poslala poruku. Da, poslali su mi poruku kako me nije sramota da... Stvarno? Da. I to blizak Anitin rod. Ali dajte, molim vas, sve ovo što ste sad rekli, ja ću da ponovim. I tekako je išla za ljubavnog Marka. I tekako je udarala, pucala visoko što se tiče realitija. I tekako mlada ušla u sve to. Ja ne opravdavam te njene postupke. I tekako je bila sa Zolom. Pa sve to Matora zna. Sad trebam ja da kažem, nije to za Matoru, to neće uspeti. Kako ja to mogu znam? To su pretpostavke. Pa ko meni može da garantuje, evo da vas ja pitam sada, možete vi da mi garantujete da ću ja da budem sa mojom suprugom, da me moja supruga neće prevariti? Verujte da mogu. Možete? Mogu, garantijem. Goco, ja moram da vas pitam, zaključila sam da vi više sumnjate u Anitu i u njenu ljubav prema Jovani nego u Jovaninu ljubav prema Aniti. Ali meni je to, samo da vas pitam, meni je to onako zanimljivo, s obzirom da smo mi gledali u Beloj kući baš obrnutu situaciju. Matora je bila ta koja nije htjela ništa sa Anitom, koja je rekla da joj ne veruje i ostalo, dok je Anita bila ta koja je pokazivala ljubav. Naravno. Pa sad si dobro pitanje postavila, Ana. Upravo sad se ja na to nadovezujem. Matora je se borila protiv vetrenjača. Koliko god je volela Anitu, znači gledala je njeno ponašanje, njeno flertovanje, njeno sve. Znači devojka prosto nije htjela da pokaže koliko je zaljubljena u Anitu. To je Matorino oličenje poštenja. Znači imala je ono, bila je na klackalici ili. Znači Matora, opet kažem, poštujem je, draga je, pratila sam je u prethodnim zadrugama, mi znamo Matora kad se zaljublji. Znači, Matora je po meni jedno iskreno volila Sanju i to stoji, ali dobro. Ne sviđa mi se što će Matora biti izigrana. Mogu samo da vam kažem nešto, molim vas, na sve ovo što vi pričate. Znate koliko porodica na Balkanu ne priča brat sa bratom, roditelji sa sinom i snaja sa, ne znam, ovime. Znači, 70% znate iz kog razloga? Pa samo što se jedni drugima mešaju u izbore i što oni misle kako to treba da bude. Pa pustite njih, pa ćemo mi kasnije. Pa ne mogu ja da kažem sad ovde, kao zato što sam dobar s Matorom, neću ništa kažem. Pa i te kako ću da pričam... Ali kako onda dolazimo do toga da, na primjer, ne komentarišemo Matoru i njenu vezu, ali su zato zadrugari skoro svi komentarisali vezu Sanje i Marka. Kako sada, u čemu pravimo razliku? Zato što smo dobri sa Matorom. Pričam... Hoćeš samo da mi pojasniš, pošto te nisam razumela. Kakve veze sad imaju Sanja i Marko? Ima, zato što ti kažeš da ne treba ljudi da se mešaju u tuđe ljubavne odnose, a mešali su se odnose Sanja i Marka. Ali pošto su određeni dobri sa Matorom, u njene odnose nećemo se menjati. Ne, nije tačno. Matoru su mi tekako komentarisao i Matora se nije zaljubila odmah u Anitu. Matora je osoba... Ša će da me ispravi, pošto je duže zna. Matora je uvijek navikla da bude taj osvajač koja će da napada, da ona grize za osobom, da gida. I sad joj se desio šok. Sad neko ne odustaje, gazi preko mrtvih da dođe do nje. I ona je ono u čudu. I Matora je bila ubeđena da ova to radi zbog realija. Ja sam bio ubeđen. Zato što je rekla meni, spavala je Anita pored mene u samom početku. Bili smo krevet do kreveta. Ja ću biti s njim, on i ja ćemo biti zajedno, beba, reality, pobednica, ona je mislila gotovo kraj, ona uzima sve to i stvarno je tako bilo, poletela je. A što se tiče Sanja i Marka, i tekako su komentarisali, zato što Matora se nije odmah ih izjasnila, jer rekla je, ustala je i pred svima rekla, lepo mi je sa tobom i hoću samo to tako da bude. Nije rekla je, to je naša veza. Dok su Sanja i Marko bili u vezi, kao što su bili i Filip i... Dobro, ali evo sada... Da, ali sada su u vezi i u braku. Upravo ih komentarišemo, da. Upravo pričamo o njima već pola sata. Znači, nije problem. Tamo su ozvaničili vezu Sanja i Marko i mi smo njih kao par komentarisali. Svako na svoj način. Matora je... Mnogi su je napadali zašto neće da prizna da je zaljubljena. Jeste. To je point. I tekako su je napadali. Nisam ja Matoru ili Ša branio, pa rekli je nemojte, ne, to je tako i bilo. Matora nije mogla da poveruje da ova stvarno nju voli. I tu su mnogi osuđivali Matoru zašto ne uđeš u vezu, ti si zaljubljena, ti si ovakva, ti si onako. I tekako su je komentarisali. Pa da, ali nekako sam stekla utisak da kada dođu u gosti, ako su dobri sa nekim, ako su u dobrim odnosima sa određenim osobama, njihove odnose ne komentarišu iz poštovanja, ali ako sa nekim nisu dobri, njih možemo da komentarišemo. Ja lično se ne pronalazim u tome. Ja kažem, ja se lično ne pronalazim, jer i da sam dobar i da nisam mogao pričam što se Matore tiče i njenih grešaka, ne samo Matore, bilo koga sa kim sam dobar. Ali opet što ti kažeš, znaš kako ja to vidim ukratko, znaš, ovo je televizija i ljudi dobiju šansu da pričaju pred 2 miliona ljudi. I najlakše je doći nekog ispljuvati i reći sve i svašta, dobiješ malo novina i znaš, oni rade na tome. I onda, a ista obrnuta stvar, znaš, doći će da kažu, a to je upravo ovo sad što ti pričaš. E, to su ti licemeri i to što neće da kao kažu ono što misle, nego kao, znaš, ja tebe gotivim, ti me ne gotiviš. Znaš, mislim da je samo to razlog. Mislim, ne Ša, nego dosta ljudi koji, a malo ih je bilo, koji komentarišu i realno i iskreno hoće da kažu ono što misle. Ali to se ne ceni. Goco, jeste tu? Naravno, slušam. Eto, čuli ste odgovor. Ili imate neko još pitanje ili komentar? Ma imam, ali ako ovaki budu odgovori, onda volio da ne pitam ništa. Pa vi pitajte pa ćemo da vidimo. Ne, opet ću da pitam, ali opet ću dobiti neki malo tanji odgovor od Mikice. Prva gledateljka je pitala da povuče Mikica paralelu između Anđele i Jane. I tu smo ostali bez odgovora. Nisam ništa ni rekao o paraleli Anđela. Nisi, pa ja upravo kažem. Mnogi vi ste dobili strah od izlaska iz zadruge. Evo sad kad bi pitala o Slađu i Zušca, ja mislim da bi pričali malo više. Kad bi pričali o Cari i Alcandu, možda bi ponešto rekli. Čemu to tajanstvenost da ne sam sad da komentariše Manu? Mi znamo kako te je u prošloj emisiji, kad si ti ona gostovali, kako te je pecnula da si ti tamo napadao te neke mlade devojke, da si ovo, da si ono. Znači ona sme sve, vi ne smete ništa. Ja sam u jednoj emisiji čak i rekla da svi imate neko strahopoštovanje prema meni, što je sad trenutno sa Acom Bulićem. Ali evo ja ću Mikice reći mesto tebe. Znači, Anđela je napravila grešku da je ne može oprati ni Sava ni Duna. To stoji. Najomraženija je bar meni. Ali zato i Ana nije ništa bolja. A znate zašto me Anđela otpratila na Instagramu? Te večeri kad sam došao i rekao da je, samo što vi vjerojatno to niste pratili, niste bile kod kuće, rekao sam da su mi sad iste. U emisiji si rekao i posle toga te otpratila. Odmah iste večeri me otpratili. Znaš, moguće da vi sve ne ispratite i nemate vi uopšte potrebu za mene, bilo šta pričate, možete ne, ali voleo bih sada da me konkretno pitate da ja dajem odgovore ponaosob ovih zadrugara, a vidim na početku ste rekli da sam vam bio jedan od dražih. Ne znam što se to... Jesi, ubedljivo. Da, ali gledajte, pa ne mogu ja da kažem ono što vi hoćete da čujete. Ja kažem ono što ja mislim. Ne mogu ja da, slušajte, neverovatno, gledali ste i dok sam bio sa Anom i nijedan stav nisam promenuo od mog ulaska do dana danas. Nijedan što se tiče Ane. Kako ti sad mišljenje o Ani? Kad su se utisci slezgli, prošlo je, evo, dosta vremena. Pa jeste vi gledali emisiju kad sam ja bio sa Anom? Ma naravno, pa gledala sam sve. Pitate, gospođa, kad su se slegli utisci od emisije, ako sam dobro razumela. Od emisije, da, naravno. Pa Ana neće ni na jedan odgovor da odgovori, ona i dalje još i u tom svom filmu. Kako ja sam pričao o emisiji, evo sada, nema šta da se slegnu utisci. Ana je jednostavno toliko sujetna i toliko da jednostavno neće da da ni na jedan, ne meni. E to su šturi što vi kažete, za nju bih mogli da kažemo da su što, ali ona to radi s namerom. Ona iritira i namerno ima taj neki svoj stav i neće da da. I kada je uhvatite u laži, videli ste da dolazi do polivanja, da dolazi izlaženje iz emisije i da beži od svoje istine. I nije, znači, to nema šta više da se kaže. Ja mogu pričam još sat vremena o Ani, nikakav problem nije, ali zašto bih ja sada i gubio vreme, a i vas davio, pričam o Ani, toliko toga je rečeno i prosula se kroz taj reality, jednostavno da je drugačija bila, ne da bi stao iza nje, nego bi tekako neke stvari drugačije i komentarisao i bio bi stvarno uz nju. Od prvog dana mi se nije svidalo njeno učešće, njen odabir tamo prijatelja, odnos prema Zvezdanu, odnos prema Zoli i svim ostalim zadrugarima. U prevodu nije ti se ništa dopalo. Ništa, tako je, i to je to. Goca, ali imate neko pitanje za Šal? Još ću to samo da pitam kako mišljenje ima o Neci, ne o Peci, nego o Neci i da mi prokomentariše Slađu iz Užica ako baš želi. Jel vidimo šta se dešava napolju? Napolju je pravi reality, svi bi da uđu u elitu. I može ako bude tema Mirjana, Bebica, Slađa, znači stvarno ima dosta zanimljivih priča, napolje. Mene ste pitali da prokomentarišem Necu i Slađu. Da. Pa, ili obojicu, pretpostavljam. Obojicu, naravno, ako želi, ja ću da vas pozdravim, da vam poželim sve najbolje vama i vašim porodicama i da nastavim da pratim emisiju. Hvala vam, Goco, od srca, uživajte u večerašnjoj emisiji i hvala što ste zvali. Neciku, a? Prvo Necu, pa onda Slađu, pa će onda i Mikici. Neca je legendica. Ja sam rekao, Neca ume da isprovocira kao niko nikad. Neca je profi za tako nešto. Ovako je meni drag. Ja ga poznam već, eto, koliko sezona smo proveli tamo i svađali se i ne znam šta. Ali na kraju on je prema meni stvarno super, kao i njegova porodica. Ja sam prema njima okej sada, što se konkretno njegovog učešća tiče. Ne znam, on je rođen za taj reality, tako da... Misliš, uživa, da on uživa u realitiju i da je zato... Uživa u realitiju i uživa da isprovocira i ne znam, jednostavno voli to, takav je po prirodi, ali ovako van celog tog reality sveta, mislim, on je onako, dečkić jedan, ono, normalica, ne znam kako da objasnim. Stvarno nemam loše mišljenje o njemu. To sam rekao i prošli put kad je bio, volim da se peckam sa njim, volim da ga bockam. Tebi je to simpatično, ne shvataš ga za ozbiljno, jel? Ne, nikad. Čak i kad me nekad izludi, ja ono, znaš, prvo poludim, ono totalno kažem, daj bre, Neca, jebote, znaš, da te provocira namerno i onda se bockamo, peckamo, on je neko s kim možeš, tako da vodiš... Dobro, ti ga možda nisi shvatao za ozbiljno, ali mnogi jesu. Mnoge je dovodio do neke tačke, onako, što se kaže, ludila. Dok ga nisam upoznao onako kako treba, on je mene u četvorci, znači, pa ja sam zbog njega gubio u četvorci honorare, pa hteo da ga zadavim, bukvalno. Znači, on je bio ono najgori tada, znači, nisam mogao da ga podnesem. Ali onda sam skapirao način na koji funkcioniše i sve to. I kažem ti, on je... pro-level da isprovocira nekoga, ali nemam loše mišljenje o njemu, iskreno. Mikice? Pa nisam saglasan sa nekim stvarima. Neca je jedan od tih koji spadaju u ovu grupu koji nisu imali lepo mišljenje o tebi. Pa zato što kad ne mogu verbalno ili kad nemaju argumente, onda dolazi do vređanja i omalovažavanja, ali Neca je neko ko je mnogo kvaran. I sad bili su pitanje gledalaca kao šta misliš kao da li je on pametan? Pa dok je pametan, ne možeš sad kažem dečka da je glup, glupo je. Ok, pametan je, inteligentan je. Ja sam čak i par puta rekao i tamo da jeste on za tako nešto, ali Neca nema granicu. Neca je neko ko je mlad, ko je razmažen i ko ne zna kad treba da stane i Neca je neko ko je veoma kvaran. Ja sam sa njim u početku imao, sasvim dobar sam ga provalio i ne može da me dovede do ludila. Video sam kakave, šalio sam se sa njim i on je mene prihvatio i kao čoveka i moj humor i sve, ali se sve to menja po ulasku Ane i Zorice i tako dalje, taj gornji dom i onda neko nešto kaže protiv Ane ili tamo, on to skače i tako dalje. Dobro, on je, to moram da se složim samo s tobom što se tiče reality moda. Kad upali taj reality mod, on jako voli one kamere u realitiju i voli da bude u centru pažnje i kače se na neko koja... Moramo da idemo na kratku pauzu, brzo se vraćamo i nastavljamo sa komentaricama.